Idemo, 25. dan, petak, znači standard vežbanje, sada već 30 minuta trčanje, 30 minuta vežbe. Krećem da trčim, za vreme 18:33. Vidimo se na kraju trčanja. Evo samo sve, kraj trčanja, 19:07. Idem da uradim neke vežbe, pa se eventualno vidimo kasnije. Samo odsjavim sa kraja treninga, 19:35. Ništa, znači posle trčanja pokušao sam da uradim te zgibove, nisam uspeo. Ništa, nastavljam da vežbam, uradio sam još dodatno i vežbe za leđa. To je to. To ukratko to, ljudi, vidimo se sutra. Sutra solo trčanje 60 minuta. I već ja da čekam nedelju. Stvarno mi treba odmor. Ajde, vidimo se sutra, ćao.